To sve njoj, ja tiše, molim vas, sluks. Je smiješno da pričam ja o nekome... Evo pitanje, sljedeće mi će za Dejana. Kaže, danas na radiju je Dalila aludirala na to da je pored tebe prostitutka iz kataloga. A znamo da je pored tebe Aleksandra. Pa zašto si prečutao na to, Dejane? Zar nisi trebao da uđeš na radiju i demantuješ Dalilu? Aleksandra, to tebe, Dejane, nije zaslužila i najmanje što možeš da uradiš je da odbraniš od tvoje zle supruge. Dobro večer, Milane, tebi, dobro večer svim gledocima. Ja sam se bio kupao. Pa nisi na mene aludirala. Ja sam se bio kupao u tom trenutku. Tužbe ima. Ja sam se bio kupao u tom trenutku, nisam ni čuo što je bilo, ne znam da li mi Marko. Uglavnom i Aleksandru sam pitao što je rekao, tu su ležali Aleksandar i Anđela. Da. Bili su tu. Pa, smiješno bi bilo sad da ja idem u radio da ja branim Aleksandru od izgovorenih reči. Aleksandrini postupci govore o njoj, Dalilini govore o Dalili, tako da neka ljudi tumače ko je šta i neka ljudi aludiraju ko napolju može još gore da radi ako neke stvari rade pred kamerom. To je to. Ko će kaži Dalila još gore na polju? Aleksandra, ajde čemo tebe, danas te javno nazvala prostitutkom iz kataloga. Pa da, Milane, pa evo ja sam ovdje koliko već, mislim da ljudi znaju apsolutno sve u mom životu. Nikada, nijednog trenutka se nije spominjao nikakav katalog vezano za mene ovdje u realitiju, niti bilo šta. Prvi put sam to čula danas. Ja nikoga imenovala nisam. Ok, znamo da si mislila na mene. Ona je želela da ja sada odem u radio, da ja tamo krenem da skačem na nju, da pričam neke budalaštine. Da pričam neke budalaštine. Rekla si, pored tebe, prostitutka iz kataloga. Da, naravno da je mislila na mene, sada može da se pravi luda koliko god hoće. Ali smatram da svako ovdje, ok, neka bude, smatram da ovdje svako sebe pokazuje kakve je, šta radi, čime se bavi. Sve i da jesam prostitutka, ti si me oprala za sve pare. Jesam, sve sam vas oprala. I sve te prostitutke bar naplaćuju, a ti radiš to za džabe volonterski ovdje. Spavaš s jednim, budiš se sa drugim, trećeg voliš, što kaže Sanja, od četvrtog imaš prezime, ti više sama ne znaš šta radiš. A Milane, samo sam još nešto htjela da kažem, kada ovakve stvari pričaju, treba da znaju da za te stvari može i da se tuži neko, jer ne možeš ti da tvrdiš za nekoga prostitutka iz kataloga i tako dalje i tako dalje. Ako nisi upoznat da se tužava neka ti bivši moj suprug, ako nastavi takve stvari da priča, tužit će. Imenom, prezimenom i kaže da tvrdim za tebe to, neće da biti svađu sa mnom, jer znam da to želi. Ne bih da se bavim ovakvim stvarima, plašim se nevidljivih sila. Vidljivog se plašim, ne plašim, a nevidljivog se plašim. Da se plaši, izvin, da si ti nosila prstenove koje su ti Amajlije, da ti i tvoja mama idete kod Gatara, to si ti pričala. Ne, moja mama nikada... To si ti pričala, da gledate u karte i ove stvari. Ne možeš mešati moju majku, moja mama nikada nije išla kod Gatara i Vračara. A ti si unijela priču o meni ovdje. Ti si unijela priču o meni. Ti, djevojko, kad si ušla, pričala si o meni, o vražbinama i ne znam nijakoj stvarima. Ali to se piše o tebi, mesecima. Pa to si ti unijela ovdje. Eto, piše se, piše se. Ne, nego ti. To je tako. Ja opet kažem, ono što je vidljivo, ok, možemo da sukobimo. Ono što je nevidljivo, ne bih. Tako da kad me gledaš tako, plašim se, ne stavim ovdje negde nogu. Hvala lepo. Kad si slomila mozak, što ne bi i nogu. To je to. Kad si slomila mozak, što ne bi i nogu. E, ali Dalila, vidi sad, svi znamo da si mislila na nju, nismo budale. Ne znam, ja nisam nikoga nemao. Kakvu bilo koju narednu priču, bilo ko... Jebiga, vi možete da tumačite šta hoćete. Pa dobro! Tumačite! Vi ste je prozvali prostitutkom, nisam ja. Ja nisam! Vi ste pričali da se... Ona je pričala, ne! Zato što su se otrljali par polni organa od nekih mafijaša, kriminalaca, da je zbog toga bitna. Šta ste vi pričali? Tvoje bivše se priča, ostavi je svađa. Nikad ništa napolje ne mogla se dokaži. Ne, ovdje su ljudi nju svađama tako nazivali. Prvo, Aleksandra i ja se nismo svađali. Drugo, stvari koje je Aleksandra pričala, je pričala da je igrala u Bujanovcu za Milicu Kemez. Jesu je ljudi ovdje optuživali i u svađama. To je nijedan dokaz. Da, ali vidi, i svi sad znamo, i gdje je sad težina bilo koje druge priče, kad svi znamo da je mislila na Aleksandru. Ajde da se ne laže. A pritom je Aleksandra, izvini, evo ja završavam još ovu rečenicu. Pritom je ovdje Aleksandra, kada su je optuživali, pričala da je igrala kolo, da je tamo igrala kolo sa Milicom Kemez, bila je Milica Kemez kao svedok, a u ostalom ne bi da se vezujem za drugi deo priče zbog čega i kakvih uslova u kojima je živjela takve stvari radila. Prema tome to su vrlo, vrlo kolo, ja nizakog nisam kolo, ništa rekao kolo, toga. Kolo, ajde, čujemo Dejana Mićo, Zola, krijemo od vas. Gledaš u Miću. Sad su to kao sami se pronalaze, eto, sami govore sebi bla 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 bla. Čekaj, Mićo.
gledaoci su postavili pitanje, što znači da su gledaoci shvatili na šta se aludira. Tako da ovde niko nije ustao sam da komentariše, niti sam ja otišao u radio da komentarišem, baš zbog toga da ne bi ispalo da ja tumačim ili ja aludiram nešto, nisam davao na značaju tome. Tako da gledaoci su postavili pitanje koje tumače. A ako bi ulazila pitanja... Da se meni mnoge stvari obijaju u glavu. Ako bi ulazila pitanja... Pazi da se tebi ne obiju napolju stvari u glavu. Pazi. Pazi se vrlo dobro i koliko ste vi iskreni jedno prema drugom. Od strane koga da se obiju. I s kim se ona trljala napolju i ko je čeka napolju i ko će tebe dočekati napolju. Nemoj samo tamo pijanja. Da, nemoj ti samo meni, pošto ti meni ovdje tovariš priče i koje jesu i koje nisu. Ti znaš ko će tebe Kad odeš u Tuzlu imaju jedni ljudi koji te čekaju. Kad izađeš u Beograd čekat će te drugi ljudi. Kad odeš u Sarajevo čekat će te treći ljudi. Ti znaš ko će tebe čekati se napolju. Ja mogu tačno kažem. Ja mogu da kažem koji će tebe čekati. Koje si tumačio na TV-u. Tako da kada bi ulazila, kada bi ulazili. Samo ti pazi. Kako ljubav? Argumenti. Pa zna on šta je tumačio kad je gledao na TV-u. Pazi da te takvi ne dočekaju napolju. Da se tebi ne obio glavu sve. Pusti ti meni ko će mene dočekati. Ne razumem. Mene kogod dočeka, nek je zdravi živ. Dobro, tebi će odgovarati takav dočekuša sa čekuša. Ti takve sa čekuše voliš, pokazala si u realitiju. Nikom duža nisam. Kada bi stizala pitanja na osnovu ponašanja Aleksandre u realitiju i na osnovu Dalilinog ponašanja trenutnog u realitiju? Mislim da se znako bi lupao o glavom za koga bi se govorilo, za koga bi gledaoci aludirali da je prostitutka i ostalo. Da ulaze pitanje na osnovu ponašanja u realitiju. A na osnovu ponašanja u realitiju, ja dolazim do drugih saznanja. A evo sad ću da kažem ovo. Gastos mi je rekao, ja te molim, poveruj mi u ovo što ću ti sad reći. Ušla je za mnom u garderober, uhvatila ga je za polni organ, htjela je s njim, da li da ga poljubi ili ne znam šta. To nikad nije bilo. I rekao je, posle je realit, evo kunem ti se majkom. Ja idem na poligraf, samo na to da ti odgovorim. To je Gastos meni rekao, to je bila šesta sezona, posle toga nismo se nešto istreli. I opet znam da je tu bilo, ajde nema veze. Tako da, što se tiče tog, ja ne lažem, evo nek se Gastos oglasi, da li mi se zaklao u majku da će ti ide na poligraf za to nešto što se desilo u garderoberu. Za to nešto, nisam šta, sad ti rekao polni zato smo oni ja bili u svađi i raspravi. Sad ti rekao da sam ja uhvatila za polni organ i šta sam još htjela da ga poljubim. Da, da je, okay. Da je bilo uvek to nešto za vezu, uvek u prolazu neko češkanje. Ja nisam verovao u to. Da, da, ja. Sve dok se sve ovo sad ovdje nije zašavalo. Ja nisam mogu ni da verujem da je onda za reprizu nove godine bilo pipkanje za ruku, ne znam šta, dok nisam čuo. To je bilo komentarisanje kad je Marko otišao u jutarnji program i ne znam šta je bilo. Ja to ništa nisam, ja sam mislio da je to nemoguće, da je to nerealno. Međutim sad, da nemoj me zajebavati. Dobro, ajde, znači, gledaoci, neka aludiraju, neka gledaoci su shvatili što ona htjela da kaže, nek se pozabavi sobom. A sad je, hoće da prebaci priču novo da bi se oprala od one priče. Zato što, ko će me dočekati? Moguš i da me povuku za muda. A, nemoj tako. Nemoj gledaoci to na TV, nije ti baš bilo sve jedno kad si gledao neke stvari. Nemoj da tim ljudima govoriš da te povuku za muda. Nek me povuku za muda. Ne znam koliko si iskren jedno prema drugom. Svi. Jaj, neki Aleksandrini. Ne znam ako je u pitanju. Čekajte, ljudi! Ovako, reći ću da je Dejan... Ne mafija i praznom puškom. Ja. Do? Ja praznom, drugi punim. Joj. Ovako, Milane. Pa drugi te pune da bi ti mafijala tuđom puškom. Tako je. Ha, da. Ko ona iz Loznice? Kako se zove ona iz Loznice? Tako je. Sad sam se i njega setio. Božo iz Loznice. Evo Božo je pisao. Božo iz Loznice. Šta Božo izlaznice? Nema veze. Šta pričaš? Nema veze. Pa nek se oglasi. Te tvoje gluposti koje ti naprdaš... Ma svaki kontakt s kim je ostvarila, ja u svaki kontakt sumnjam. Ma ko te jedno sumnjaj, pričaš što hoćeš. Niko ne bi mogo da joj se javi da ima takav pričaj. Ma ti si bio 5 godina sa mnom. Znam da su ljudi poslali poruku zato što im je očima dala neki signal. Da se niko ne bi javio ili poslao neku poruku ili nazvao. Ko zna što radi? Ko zna što radi napravo? Ko zna? Ko zna, tek ćemo da pričamo i tek ćemo da... Ne interesuje me da pričam, ja da hoću pričam, ti bi ovdje bila već to pločica zalepljena. Ti pričaš o meni. Ne pričam, gledat su postavili pitanje za ovo se aludiralo za Aleksandra. Njihovog, ne znam kojeg raskida, ustao i rekao da on zna zašto je ona raskinula sa njim. Je li tako bilo? Za Aleksandru, je li tako? Pa šta on to zna? Ja mislim da on u tim situacijama treba da bude iskren, ako zna, jer vjerovatno on nije malouman toliko koliko se predstavlja i zbog čega ona raskida sa njim pred izlazak iz realitija. To on treba da zna. Da.
Ne znam, zanijemila si. Jebi ga, ne znam jesi ispričala momku s kim, s kojim ljudima imaš na polju posla. Ne znam jesi mu ispričala to. Jo. Kaži mi ti. Da, ne, ja neću reći. A ja neću, ja se plašim. Ja se plašim. Pa nemoj da se plašiš, da ne bi bilo ko na onom snimku. Momci, a gde su vam devojke, da ne bi ti bila ta devojka na tom snimku. Pored onih gajbi. Ako aludiraš na to. Da nije tvoja devojka. Ako aludiraš na to. Da nije upravo. Ako aludiraš na to. Jebi ga. Ako ćemo da se vratimo na Tuzlu, na Šičko, na ostale stvari, možemo i o tome da pričamo. Ako ćemo da spominjemo i ono sa aftera. Mama, idi u neki manastir sutra, molim te, ili crkvu da se pomoliš za moje zdravlje. Si, urekla reci me ona kako 100%. Si bila išla obučena sa 16 godina na... nije maskembal, nego kako se zove one žurke? Kao... Zdrću. Nije kika. Nije bre, ono nije maskembal, nego kao... Halloween. Halloween. Halloween, kako? Nemo me zajebavati. Kako sam promice? Nemo me zajebavati. Ajde, da. Kako? Išla je kao zeka. Pa zeka, pa šta? Sa 16 godina. Marš brutalo. Pa šta? U domu mladih. Ono što je Pele rekao... Pa kakve veze to ima, ne razumijem. Pa možemo da pričamo i o Sarajevu, a pozdrav iz onog što pravi kiflice. Joj, Dejane, molim te. E, vidi, a vidi, ja o tebi neću... A on zna ko je, zato sam ja rekao ko zato što izmišljati. Ja ću ostati dostojanstvena i neću izmišljati ništa o tebi. A ti budi tako Sve. Sitan, jadan, mali, izmišljaj, ja pričaj što hoćeš. Ni ja Mene nikad jadan. Ne možeš da ukanališ, nikada, vjeruj mi. Možeš pred ovim ljudima, možeš prema gledalcima, mene kao mene ne možeš jer ja znam šta je istina. Evo. I kakva sam ja bila flaša. I šta sam ja. Samo Toliko. Što ova flaša Napredu. Može da se reciklira, ali ti ne možeš. Ja mogu da tvrdim. Evo sad kažem. Čekajte malo. Posle realitija, ona Šta? Ili će se izrezati, Aha. ili će se obesiti. E, to sam jer, e tu se slažem. Evo, ja vam regla. Garantujem se ocilo, baš zbog ovog mafijana, nema. Neću. Ne. Neću, ja sam rekla da će vjerovatno pročitati u Crnoj hronici nešto o meni, mislim, ne daj Bože, ali s obzirom na slijed događaja i na sve ovo što iznosi moj bivši suprug... S obzirom na slijed, ti ćeš i porokati. Sve bivše. Ne. Vidi, Dejan Dragojević je taj koji je rekao i kada kad sam ja stupila sa Filipom... Ako se produži realiti. Kad sam stupila sa Filipom u vezu, on je rekao da niko mene bolje ne poznaje od njega i da ću ja, kada budem izašla iz realitija, biti u velikoj depresiji. To, ja to samo o sebi kažem. Ja sama za sebe kažem da mene stvari Joj, uvijek... Pa izlazili su i pre te prijedne. Da, Milane, ali mene uvijek pričate, stignu neke da. Stvari posle realitija. Tako da i ovo sad što on priča, on možda misli da će meni biti potreban kao preka pomoć. Razumiješ, i sad on priča kao ona Jest. Će biti u depresiji, ovo ono. Evo, tražit ću pomoć od tebe. Evo, pošto si ti neko ko vjeruje u Boga, ja ću zatražiti pomoć od tebe napolju kad uđem. Bićeš blokirana zato što si bogohulnik. Da. Zatražit ću pomoć od tebe. Ne, zato što ćeš goreti i već Jer imaš... Jer ćeš ti da mi pomoć. Već su ti užarene papuče, goreti tabani. Stvarno. Tako da ja bogohulnicima ne pomažem. I najveća bludnica kada je prošla pored psa kojem je bila potrebna voda, dala mu je vodu i Bog je oprostio. To su metafore da bi ljudi verovali, da bi to mogli da se izvuku iz svake situacije. To nije metafora, to je... to je, ajde sad neću da pričam. Tiše. Metafora. Neću. Metafora koju si ti čitao, znaš gdje. To je metafora, jel? Wow. Da. Tebe tjeda. Nisu Ajde. Metafore, ništa. Metafore, Tebe tjeda, kao što nije metafora, pa, kao što nije metafora, teško onom ko pokušava drugog da ponizi da bi sebe uzdigao. Teško onom, znaš. Da, A isto kao što nije metafora, Milane, samo ću ispričati jednu kratku pričicu koju je ovaj gospodin također svjestan. Evo kratka priča kao Miki što imao, ne znam gdje je Miki sad otišao. Miki! Ne bi to. Nisi sad pokušala Aleksandru da poniziš? Da, jesam. Ponižavaju mene ovdje, voli me uvo koga... Ali, pronašli ste, jesam ja imenovala nekog? Ne, nisam. Ali, džave, vratilo je se. Ona pokušava reći ova rade delima. Da, vratit će se i tebi. Samo jednu kratku pričicu da ispričam koju je svjestan i gospodin Dejan Dragojević. Postojalo je mnogo ljudi u jednom mjestu gdje su komentarisali uvijek jednog pijanca kako pijan čovjek ide u... našu svetinju, u džamiju, kako može pijan, zašto on sebi dozvoljava da ulazi pijan u džamiju, da se moli Bogu, da ovo, cijela džamija smrdi na alkohol od njega i tako dalje. To su komentarisali i bila su neka dva čovjeka koji su konstantno sjedili pored njega, nisu mogli od smrada koji on ispuštao od alkohola da sjede i uvijek su ga u džamiji komentarisali. Razumiješ za to? A onda Bog njemu da i podari to da on umre, što se kod nas kaže, Milane, na seđdi, a to je kad klanjaš pa budeš dole na podu, to se zove seđda, podari mu Bog da baš takav pijanica alkoholičar kojeg je cijelo selo komentarisalo kako je loš ovakav onakav, umre na najljepši mogući
najlepši način u našoj vjeri. A drugi ostanu da ga komentarišu. Tako da ovaj gospodin koji sada pokušava da ponizi mene, neka se brine o sebi. Ne služi se verom, ti kad budeš htjela da staneš na Serdžadu, ona će se pomeriti. Nećeš moći ni da staneš. Eto ti pričaš okay. O tome. Pitanje za Dejana. Rekao si da...